Sledeća igra je odgovaraj ili. Ko ne sme da mi odgovori, bira bombonicu. Dobro. A bombonica može... Dobro. A bombonica može da ima i dobar i loš ukus, da znate. Tako da, ovo je, znam, kokos ili pokvareno mleko, ono je nešto od tvora, smrad ili ne znam šta. Ovo je slepi viška. Idemo. Sanja, ti si prva. Ajde. Šta ima novo na ljubavnom planu? Pa kako si tako bezobrazan? Pričali smo poslednji put, ovo je fino pitanje, samo pitanje šta ima novo, da li ima nešto novo ili ne? I da i ne. Ok, da li da produbljujem ili ne? Nemoj sad da produbljuješ, neš da traje ova izolacija. Dobro, znači i da i ne. I da i ne. Ovo je najčudnije. Da nije izolacije, bilo bi mnogo da. Ali pošto je izolacija, sad i da i ne. Neizvesto je sve. Vidi ovo, to me navodi na pod pitanja neka. Slobodno. Mnogo da, a da nije izolacija. Znaš da sam kod tebi imala onu jednu želju da budem najvoljenija u ovoj godini. I sad te mnogo njih voli. Dok nije izolacija, tako je mnogo da. Da. Sad ima mnogo onih pitanja šta radiš, jesi u izolaciji, jesi sama, jesi voljena, tih pitanja imam koliko hoćeš. Pa sad taj telefon je najviše aktivan. Jer može sad dok je izolacija, ja ne znam da li bi to dozvolio naše vlasti. Ljubav u doba... Onda, sada primjer, evo, ko je zainteresan za Sanju da se prerušim u policajca, kao i puste me da prijeti. Ti šta njemu pa... Znaš kao? Ja ne volim da se maskiram. Jesi sama, ne voliš se maskiram? Ne. Ništa onda, okej. Ja ne volim. Darko. Ali ima mnogo. Dobro. Navedite svoje tri najveća poroka. Ako možeš, ako ne, jedi po bonu. Koja više nemam, koja više nemam. Te daš kreći alkohol, ali džab. Dobro, pa pazi, porok je ono što, čemu ne možeš generalno se odupreš u suštini. A da kao ne valje i nije prihvaćen. Motori, to je porok po meni. Droga, to više nemam. Šta je treće? Ali još malo je ostalo. U stvari hrana. Hrana. Hrana i to je porok meni. Aplauz za Darka, molim vas. Darko, da nastaviš ovim koracima. Ne sad. Marina, navedi ime jedne koleginice na čiji koncert nikad ne bi otišla. Na moj. Teško je pitanje. Joj, baš je teško. Ali tu su bombonice, ako. Jel imaš baš nekudnu koju vidi? Ali to ne mora da znači nešto negativno, jer sam tu muziku ne slušaš. Pa ne slušam, recimo, baš, da kažem, neke teške narodnjake. Tipa? Znači, idem kući odmah. Kao da, kako da, šalim se. Ne, nikad nešto nisam baš pretrao narodnu muziku slušala. Ne, ona je ansambl Đerdan i tako nešto. Eto, recimo. Pa dobro, treba mi ime jedne koleginice na čiji koncert nikada li otišla. Si ko peva to? Ako nećeš da kažeš, onda grici bombonicu. Radi, bolje ti. Okej. Pazi, ukus ćeš osjetiti kada krcneš pod zubima. Ako ti bude gadno, samo pljuni. Šta ti? Ne znam. Ne znam ja šta je ova. Sad ću ti reći. Imam ovdje. Čekaj. To što ti grickaš jeste ili jagoda, ili uginula riba. Mislim, mrtva riba, nije uginula, nego mrtva riba. Ribica. Ribica. Okej. Dori. Rimski. Tri osobine koje te najviše nerviraju kod korone partnera. Jao Bože, kod korone, kako ovo zvuče? Pa, šta bih ti rekao na ovu temu, ne znam. Bol u grudima. Sada da pljunemo ovo. Koju ćemo bombonicu? Daj mi ovu crnu. Biraj. Što ti tako teško da mi se ofiraš dva minuta? Ovdje ima neka hrana za pse, 100%. Dobro, baci slobodno tu. Kafa. Tako je. Hrana za pse. Kafa. Kafu si dobio, imaš sreće. To u početku. Znači, nećeš odgovoriti i dobro, tri negativne osobine. Zorana, koliko je koštao najskuplji komad odeće koji si ili kupila ili dobila, koji je ostao u tvojom? Sve ću pojesti. Nikako je uzela ovo, ko ću sve da pojesti. Ja ne volim da pričam o parama na takav način. Dobro, ne, ja to znam. Zato što me uvek razapnu, ali uvek ja ispadnem najgora i ne vredim. Znaš zašto je dobar ovaj virus u stvari? Zato smo sad nekako svi jednaki po kućama. E se slažeš? To je jedna dobra stvar koja se dogodila. Sad nema više te pohlepe koje koliko potrošio, deko, putovao. Vrati to, ubaci. Ko ima najskuplju garderobu, sad ti to ništa ne vedi. Ali ima jedna mala razlika, što ako neko ima baš veliku kuću, on može svaki dan bude u drugoj sobi, može da bude u dvorištu. Ali čekaj, Ognjene, šta ti znači ako si sam u toj kući? Pogotovo ako imaš bračne parove koje se ne vole,
a sada moraju da budu zajedno. I šta im znači ta velika kuća? Mislim, pa, oni da mogu da se razdvoje. Pa to da. Ili pa, zamisli, a zamisli u jednosobnom stanu ta isti par. Mislim da je možda bolja kada veća kuća. Neću da zamišljam, zato što mogu da zamislim kako je nekim ženama koji su trenutno u toj situaciji, u smislu da su, ne daj Bože, žrtve nekog nasilja i tako dalje, da svašta se dešava. Pa neko je rekao predsjednik pre neko veče, slušao si ga. Parolu koji je dao poruku svim mužima. Tako da ljudi, izdržite, teško jeste, rekao ali sve ima kraj. Znači, rekao je razvoda nego svaki muškarac koji udari ili fizički nasrne na ženu, bez obzira na situaciju, bit će uhapšen. I ja za to apelujem. Žena, muškarac. Pa ista stvar, stvarno. Pa nije baš dobro, ali da, ljudi, stvarno. Znači, to je stvarno apel. Maksimalno razumevanje. Znamo da je teško, a zaista kako je te koroni. Znači, šta korona ima on vlada trenutno? Korona, kad bi se posvađao s Rimskim, kog repera bi pozvao da ga zameni? Dakle, toliko teško, možeš. Ja sam stvarno tela da pitam. Pa 100% pa nema zamene, pa nema zamene za njega. Došli gladni, bre. Nema im pojeli sve što su imali u šteku kod kuće. Gadno, a? Vrati, ljudi, svi smo uzeli gadno. Da, svi ste uzeli gadno. Dobro, prema što krene na sponzor, onda ide još teža rubrika. Uzmite svako parče papira sa njegovim imenom, molim vas. To. Ne čitate pitanje na glas, dajete mi samo odgovor. Pa posle vas pitam da li smete pročitati pitanje. Je li okej? Okay? Spitamo, da. Znači, samo mi treba odgovor. Ime mora. Ja, Bože, ognjene, mrzimo ako postoji, pitanje. Ako ne, to je to, a onda odlučiš da li čitaš pitanje. Ne mogu da se odlučim. Tu nema prvo tebe. Tvoj odgovor je šta? Ne mogu da se odlučim. Daj mi onda par neki. Ne moraš čitati pitanje. Ne, ne moram ime prezime ovde. Šta ćemo vidjeti? Snađi se. Odgovor date, ali posle razmišljamo da li ovaj, čitate pitanje ili ne. Darko? Kako moram da ih napravim? Po par jedan. Šta se? Darko, pitanje mislim da je najteže. Moje je najteže. Ozbiljno kažem. Ne, ubio si me nekada. Ubio sam, ubijen je. Teško mi da izaberem. Nije valjda. Teško mi da izaberem. Ali izabraću ono prijatelje koga volim. A, to je Lukas. Dobro, da li ćeš čitati pitanje ili ne? Pa nema potreba. Okej, okay, onda lizni malo neko piće i ja ću da pacim taj papir, pa to niko ne će. Ga za svaki slučaj. Uzmi ga ti kod tebe, jer ovo je... Ga za svaki slučaj. Ali lizni malo piće. Hoćeš da nam reći? Ne, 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 ne. Nikad nam neće reći. Pitanje je najteže možda koje... Ali mi ćemo uvjeti za tiženje. Šta treba da lizni, ovo mleko neće. Izaberi šta god hoćeš. Nema ništa moje... Znači, ovo je najteže pitanje koje siguran sam postavljeno. Kako misliš da novinarka ne bude radoznala i ne može da sazna? Može on postati kaže da ovo mi liči na vinjak, tako da možda to, a? Izvolim, ali lizni, pošto si stvarno dobio najteže pitanje, čini mi se, do sad. Sanja. Bože. Kako me tako mi prozivaš celu emisiju sad? Da ti kažem, ovo je stvarno nezahvalno zato što ja uvek o snafu mom mislim sve najbolje. Nemoj da daješ šta je. Ne dajem, zato što je mnogo bezvezno. Evo, vidi to niko loše. Ali obzirom da sam ja generalno uvek na listi jedne od ovih, dakle, ljudi obično kada komentarišu mene, onda krenu i uglavnom ovo zbog određene situacije, onda mogu sebe da nominujem. Ne. Pa ne možeš sebe. Jo, Bože, da li sve moram ime i prezime? Pa reci ime. A znaš što je najgore? A dobro, nećeš čitati pitanje. Ne znam niko šta je. Čekaj, teško mi je baš. Znaš što nemam nijedno baš koja mi to. Ja imam listu, ne mogu da se odlučim. Svi da znamo o čemu pričamo. A nijedno koji mi je to, razumeš? Nema, gora situacija, ne možeš da me postaviš. Znam. Čekaj, koje beše ime? Kako se beše zove ta osoba? Neko kad mi tako, ja ne pamtim ni ime. Daj, taj pseudonim. Bojana. Bojana. Da. Valjda se zove tako. Bezobrazna rima, ne smem sad da kažem. Okej, ali ćeš pročitati pitanje? Ne. Ne. Pa neko si da kažem ime ako neće znači... Što si bezobrazan? Evo ti malo lizni ovo. Ako ne smiješ da pročitaš pitanje... Neću. Ja sam da ja bacim. Neću čitati. E, u stvari... Neću čitati na glas. U stvari, ja i mogu da pročitam zato što ima mnogo takvih. Dobro, ajde, pročitaj. Najiritantnija voditeljka. Najiritantniji voditelj voditeljka. Je Bojana. Da je Bojana. Ali ima više Bojana. Ima koliko hoćeš Bojana. Pa ne moraš da piješ. Nema baš toliko. A ne moram da pijem sad. Ne moraš sad ako si rekao, okej Bojana. Marina, tvoj odgovor je? Pa malo. Pa dobro, je može ne... Pretpostavljam da je neki broj ili nešto, neka mera. Mera je malo. 1, 2, 3, 4. 3. 3? Jel čitaš pitanje ili ne? Pa pročitaj, to je baš da se pohvali. Tri!
Ma da, pročitaj slobodno. Ja bih jedva čekala da pročitam. Pa jedino ako nije, s koliko godina si počeo da pušiš, to je čudno, ali sve je okej. Koliko sam imala momak? Do sad? Tri? Pa misli na tuge veze, žena. Moje su sve veze od 10 godina. Dobro, nije se to baš mislila samo na veze, ali je okej, tri. To je to. To se zove drugačije. Ne, kad nisu veze. Kad nisu veze, to se zove drugačije. Zorana, tvoj odgovor je? To mi je omiljeni broj. Daj mi, to je taj neki šot. Ne, ne, odgovor mi daš. Ne, ne, da, dobij, daj mi ćeš odgovor, ali mi daj taj šot. Izvoli. Možda si tajanstvena. Ma, ne moram biti ži. Kao što rekao, lista je dugačka, ali Filip Krinović. Ne čitamo pitanje. Znate što to nije moje, nije isto. Dobro, okej. Korona, tvoj odgovor je? Moj odgovor je Tanja Savić. Pa onda je neko ludilo pitanje. A je li pitanje, možemo pročitamo? Popio bih. Izvolite u salonu. U karantinu. Izvolite, da, da, izvolite u karantinu. Malo da li izneš. Da li je moguće? Ovo pitanje ide u džep. Mislim da, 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 sklonite pitanje, ja neću to čačkati. Mogu da zamislim šta si sve dobro u tom pitanju. Ne, ne, top su pitanje. Rimski, tvoj odgovor je? Moj odgovor je... Aj, Snigrutin, recimo. Joj, moj. Čekaj, a šta je pitanje? Pitanje je, iako ja stvarno nešto nisam u fazonu, nešto previše pratim ljudi, pitanje je, navedi repera s domaće javne cene koji te žešće nervira. Nemam nešto sad baš da me tu nervira. On mi je malo onako... Kralj. Hard. Tako da, eto, nek bude to. A što ako se jedna pitam, nije nikakav pravim, nema... Pa ne znam, bučan mi je ono previše nekako malo. Previše ti je bučan, prenaglašen možda, to? Pa recimo, nemam nešto ono baš repera koji mi nerviraju, baš ono gledamo svoje posle, radimo svoje stvari, eto. Ja ti ga obožiš. Nek bude tako. Da. Dobro, hvala, stvarno ste bili jako dobri u ovoj igri, ozbiljno.